Sad ću ga zovem sa To, sakrivenog, brate, čekaj da će ga sa Gifić, sakrivenog zovem, tako je, čekaj, čekaj, lepoto čekaj. moja, hvala ti za tako je, krompir, vidi, krompir mi daje, ujujuju, hvala ti U krompir. blokiraš. Dajna nosi cijelo vreme. Pa da, Krstić nosi cijelo vreme, zato što je Krstić bog, brate, ovog Dajne. Tako je, thank you for the roses. Hvala za Kako je ružicu. sad ovo? Thank you for the Kako je roses. ovo, kako je ovo? 20 coinsa, to. To. Online busy. Blokirao ga, sad ću ga Što sam, zovem brate, malo preko svako- normalno. Vidi ga. Kako je zvati. Ne sad privatan broj zove, znači sad ću feštu da Zove napravim. ga. Sad ću feštu da napravim. Joj, je realno ovo. A njemu, ako vibrira telefon. Tensai se nešto malo pogubio. Kako se čuje? Treba zvati preko privata, shvatio sam. Ja, Sjebala se kamera, čekaj. kako se... Čekaj. Idi u kuba, nemoj, vrati na live. Snimam preko OBS-a to. Ajde, zove, ajde. Znači, Nemoj sad. Evo jebam. Nemoj ti vidi ga ovaj isto. Nemoj me zvati, shvatio sam. dečko, Telefon mu nemoj zvoni raditi ko moj preko razred. privatnog više. Ode ja jebat, ti drkaj na brt. Idi jebi nacionalni pametno. Nocija, mama. Skoro ću ja da vidim nešto da nađem, brate, da je razbalim kurce i to je to. Ja, sad ovo. Mislim, Koje reklamiraju. Sad ovo. Sad ovo. Aj, jao, majko moja. Udelim ovaj lik još jednom, neko Uma je u live. Uma je u live. Ja. Ona je dobra devojka, dobra je devojčica ona. Devojčica. Dobra je devojčica. Ja ga slavim. Malo se sprdam s njom, pa. Sad ona misli kao ono, a ja kao volim da je... Volim malo da je podjebavam, da je nerviram malo. Sebe kurac iz privatnog broja. Ko je ovo? To mi je drugarica neka koju sam upoznao sa TikToka. Dobra devojka, lepa je devojka. Realno, lepa je devojka, za sve godište je devojka lepa. Daću ti ja sam njegov. Aj, joj. Kako je umro? Kakav lik mentola. Jel si video? Kako je sad ovo? Aj, joj. Bio kurac. A ništa stream, malo moramo jebamo. Idem se stepu.